Pozdrav youtuber i Maksimo, ovdje dobrodošli u novi klip. Danas ćemo igrati Minecraft i danas igramo oni Mega Easy Parkour. Tačnije, ovo je danas posljednji epizod ovog Mega Easy Parkoura 6 i posljednji epizod ovog parkoura. Da, danas završamo i parkour, ovo je posljednji epizod ovog Mega Easy Parkoura. Imamo 6 klipova, tako da ovo je 6 i posljednji epizod, tako da uživajte. I da, treba sam kaži nešto, sutra, tačno u 21, tačno u 9 sati uveče izlazi klip pitanja i odgovori koji sam navio još pre 20 dana skoro, mislim, sutra, šta ste postavili, mislim da ste, završili smo s pitanjima, šta ste postavili, postavili se, niko nije htio postaviti pitanja, niko ne zna, ljudi koji su postavili, da dobit će poslovu klipu, to, završili smo s pitanjima, postavili ste već pitanje, ima 21 pitanje, 22, nisam siguran, tako da, postavili ste pitanje sutra u 21, tačno u 9 sati uveče ide Q&A, ako ne izađe baš, ali izaći će sigurno 7. septembra, ne 8. septembra, sve inače, 7. septembra, ovaj klip snimam u 10:33, ovo je, danas je 7. septembar, snimam ovaj klip u 10:33, tako da uveče, tako da bit će Q&A sutra u 9 uveče, nadam se izađe Q&A, ako ne izađe tada, onda će izaći, sigurno će izaći 8. zato što ako ne stignem, ali 99% izlazi sutra u 9 sati uveče Q&A, tako da postavite pitanje, dobit ćete poslov klipu, dobro, ajde mislim da krenemo novi parkour, sutra u 9 sati uveče Q&A, jel te ga pitanje i odgovori, i ajde da krenemo s ovim parkour, moja posljednja epizoda ovog parkoura, ove 6. i zadnji epizod ovog parkoura, piše u komentarima neke nove parkourove da znam da vam snimam, zato što je ovo bio ja realno zanimljiv parkour, ja sam se malo više nervirao ili šta se radi, to je tako na svakom parkouru, okej, živi sam iz nekog vrlo nepoznatog razloga. Crna magija, kao što sam rekao u prošlom klipu gdje sam snimao sa Enesom, tako da, znači, ako ste gledali neki parkour gdje smo snimali ja i Enes, taj klip smo snimali napolju, ne znam da ste nas čuli, ali taj klip smo snimali napolju, snimali smo Minecraft u Robloxu, nas dvojica, ja sam provalio da sam u tom klipu pogrešio, nemoj samo na, onaj, umro sam, da ja sam u tom klipu provalio da nisam ubacio skin za Roblox, malo sam se bi iznervirao, ne veze šta je, tu je klip, je svakako dobar, ja sam odlučio na klipu, to mi je jedan od omiljenih klipova na kanalu, nisam ubacio skin, trebao sam da ubacim skin pre klipa, ali ne veze, igrao sam sa nekim najobičnijim skinem, nije mi to pravi skin, tako da, okej, prešli smo ovaj deo, malo smo se zadržali, tako da, nastavimo dalje, nisam ubacio skin u prošlom klipu, ali nema veze, tako da, ali pogledajte, taj klip jako dobar, snimali smo ja i Enes, taj parkour, mislim, on mi drug zove se Enes, tako da snimali smo taj parkour u Minecraft in Roblox, parkour sa drugom, tako za klip, to je posljednji klip koji sam snimio, ako kad nakon što izbacim klip, to je drugi klip na koji sam snimio, tako da, ajde sad da uradimo s ovim parkourom ove zadnje epizode, pišu u komentarima na neke druge parkourove da tražimo, zato što bi želio snimio još parkourove posljednje epizode ovog parkoura, umro sam zato što znam što sam po lavi, rekao sam što sam šetao sam po lavi, pa zato sam i umro, vrlo logično, ali ajde, jump, ne znam, ajde ovaj mega easy parkour, je bio dobar, ali mi je malo nervirao iskreno, ali ne veze, tako da, ajde da vidimo. Ostavite pitanja, ja kažem, postavite pitanja, niko ne postavlja pitanja, postavljajte pitanja, bre. Dobro, postavili ste pitanja, to je to, dobit ćete odgovor na pitanja koje se postavili, vjerojatno ćemo uspraviti Q&A neki za novu godinu, ali vidjet ćemo, možda, možda da, možda ne, vjerojatno za početak 2022. opet Q&A, ali vidjet ćemo još, tako da postavite za sad, sutra vas čekuje pitanja i odgovor i vidjet ćemo kako, vjerojatno će biti ja ispred kamere i čitam pitanja, vjerojatno će biti ja ispred kamere, to jest ja ispred kamere čitam pitanja i odgovaram, tako da tako će izgledati taj format pitanja i odgovori, ti se da znate, ja ću sjeti ispred kamere i čitat ću pitanja. Tako da, ajde da krenemo sa Q&A-om, mislim da s Q&A-om sve meni treba, to je sljedeći klip na ovom kanalu, tako da ajde sad da krenemo s parkourom. Minecraft inače omiljena igrica, igram je od 2014. bukvalno koliko je to, 7 godina je prošlo i više, tako da umirem bukvalno ko majmun majmunski, tako da, šta, pa nisam pao na lavu, daj bre, jump, stani, dobre, kako, kako, moram da si naravim kako, pošto me neki debili kreteni ubijaju, bez razloga. Tako da, ajde sada, treba sam da kažem nešto, kako bre, sam vas bilo, ali ne veze, tako da uživajte u parkuru, u klipu i u parkuru, okej, jump, jump, brada, ću još neki parkur, pa ćemo snimati u Minecraftu, očekuju da se Minecraft tutoriali, to ću, ratno sutra već neki tutorial u Minecraftu, ne, sutra idu pitanje i odgovore, ali poslije pitanje i odgovore bi trebali idu tutoriali, ja mislim, ali vidjet ćemo, kako umirem bre, pa ovo nije fair više, kako umirem, pa šta, moram se podnerem malo, zato što me ubiju bez razloga, bukvalno treba da ih razbijemo. Okej, uspio sam, zato što me nisu ubijali, okej, ovo sad nešto po Minecraftu kao hodamo, kao Minecraft biomi, tako da, dobro, moram padnem dole, dobro, nisam pao na checkpoint, to bi mi tako izdrviralo, nisam pao na checkpoint. Samo ne padnem na checkpoint, počnem da počinjemo tog dela, samo ne, dobro, nisam pao na checkpoint, dobro, tako dalje da vidimo. Ne na checkpoint, dobro, ne na checkpoint, dobro, nisam pao skroz dole. Okej.
Dobre, evo nas ovde. Ok, ovo je posljednji epizod ovog parkura, završamo danas mega easy parkour, nadam se da mi je bio dobar serijal, snimao sam 6 epizod, u 2 mjeseca sam ga razlačio, jer sam išao i na mori, znate li da sam bio na moru i nije bilo parkura, zato nismo ga odmah završili, tako da ovo je 6. i zadnji epizoda, tako da, ajde da mi vidimo, pao sam, naravno, ovo je, ima 6 klipa ovog parkura, svi su neki dosta dugi, pao sam ko majmun glupavi, ali nema veze, mislim imam veze, sam vas bilo, tako da, treba ovako zalet. Kako nisam naskočio, dobro nema veze, tako da hajde, ovaj klip sam počeo u 10.33. Kao neka ruža, crna magija je poradila, tako da hajde da vidimo, Black Magic, tako da mi Black Magic je poradio u klipu sa NS-om i u ovom klipu, tako da, hajde jump, sada, hajde, nema veze, tako da, hajde, glacamo crnu magiju, evo nas. Okej, ovo je dosta brzo, bilo danas nije toliko teško kao u prošlom klipu, ja mislim, tako da... Okej, ovaj parkour je, tako da... Bukvalno, komu obi s glave trčim, sad na krevete, bukvalno speedrunam ovaj parkour. Ovo je previše brzo bilo, ne promijem, ja bio sam malo majmun, ali ne već šanje se, bako neko je prebrzo bilo, tako da ide, jump. Ovo je baš jako brzo bilo, zato što sam bukvalno zbrzo ovaj parkour, ali nema veze, mislim, ima veze zato što sam onda brže završio i bolje, tako da, super. Tupi, super, jump, daaaaa, maj dobro, nema veze, tako da, pao sam ko glupavi retard, ali nema veze, tako da, ajde, pokušavam ponovo. Jump, ajde bre. Imam 400 i našo klipu, uskoro će 500 video na Maxim Pro, tako da vidjet ćemo kad dođemo do 500 video, onda ćemo napraviti, ne znam koji to misli će biti kraj godine ili početak, kraj ove godine ili početak sljedeće, vidjet ćemo, bit će 500 klip na Maxim Pro, snimit ćemo neki specijalan klip na 500 video, pošto se bližimo 500 videu, snimit ćemo neki specijalan klip na 500 video, da znate, tako da to će, kad dođemo do 500 videa, tad će izaći taj klip, sad smo na 470, mislim 5 ili 6 videa na 475 ili 476, možda malo više, možda malo manje, ali najbitno je bitno da će uskoro 500 video, jer sam pravi neki specijalan klip, dobro, ajde da se mi vratimo na parkour, odnosno mi na videa, tako da, ajde sad da mi dovodimo, jump! Okej. Jump! Ajde bre! Postavite pitanja, tj. Ne postavite pitanja, nego sutra u 9 uveče Q&A, ili ste ga pitanja i odgovori. Tako da... Dobre. Aaaa! Iznervio sam se iz razloga, jer ne mogu baš toliko da umirem, zato što je bezobrazno. Okej. Molim te! Izvinjam se, ali... Iznervirao sam se šta da se radi, molim je neka budem besan, alo bre. Dobre... Nije dobro! Iznervirao sam se šta da se radi, ali nekad moram i ja da budem besan, jer tako da... Moram ja nekad da budem besan... Snijemo svega, mislim, 7 minuta, tako nešto, ili 10 minuta, ne znam tačno više koliko. Tako da, snijemo... Kratko, a skoro smo pri kraju parkura, možda li bude malo kraći. Ali vidjet ćemo, tako da zavisi gdje kad mi dođemo do kraja parkura. Fuck. Tako da, ne sam da padnem na spawn point, onda se počinjem od tog dijela gdje padnem, to neću da vam demonstriram, zato što onda... Onda ću se iznervirati i psovat ću sve živo, tako da... Hajde da... Vidimo. Pa je ovo moguće. Moram se malo iznerviram, tako da... Ovo zove kao mega easy, nije uopšte toliko mega easy, tako da... I sve može previše nubara, ali ne znam. Dobre, sad treba, okej, ovde... Dobre! Jednom da pređemo, tako da idemo na ovaj prsten, neki deo kašika, neka polu kašika. Ne znam ja više, tako da... Ajde, sada mi idemo na ove zeleno-plave merdevine, tačne plave su merdevine, zelene polje, tako da... Ajde, vidimo sad na koju ćemo stranu, na tamno plavu, na svetlo plavu, ajmo na tamno plavu, nešto mi je tu došlo. Tako da, pa sad na ovu lavu, magija, crna magija, tako da, ajde sad na mi da vidimo, ajde, fuck, znam, stao sam na lavu pa sam zato i poginuo, ili ti ga umro, ili ne znam ja više šta, tako da, evo kje, možemo speedrunati, zato što imam 55 istih jumpova, znači 50, znači 0, ne znam ja više, tako da, imam baš puno jumpova, zato što ćemo ovdje speedrunamo sve i da bude brže gotovo, jej! Okej, ovo je nešto kao, imam pojma ništa je pojenta svega ovoga, e čekaj sad da treba malo se zaustavimo. Dobro, nisam pao dole, nisam bio majmun, i sad treba malo polako ići, malo ko baba od 85 godina, tako da, hajde sad polako, ja imam inače 15 godina, tako da, dosta sam mlad,
mislim, još uvijek tinejdžera, bit ću za 3 godine punoletan i onda vas očekuju jako, jako dobri klipovi iz prednja zezancija itd., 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 tako da, itd. Itd. Ček sad minut. Wait. Dakle, posle klipa ću nešto sam htio da uradim, ali ne veze, to ću posle klipa, to što sam sad radim klip, tako ne mogu baš da stignem. Tako da, samo minut. Dobro, nastavljamo mi u parkuru, ovaj posljednji epizod ovog parkura, pa ćemo vidjeti sve kako ćemo dalje. Pišite u komentarima neke zanimljive parkurove. Pišite u komentarima neke zanimljive parkurove, pa ćemo ih snimati, zato što smo završili s ovim parkurom danas, mislim, završit ćemo. Posljednji epizoda za danas, tako da... Poslije posljednji epizod ovog parkura, za ovim parkurom smo danas i posljednji epizoda, 7. septembra završili smo ovaj parkur, tako da sada... Treba se skače ovdje ovako, kao bi se dobila brzina, znam, to je u Serbiji, stigao sam ga prije 5 godina, kada je radio neki Biome Adventurist parkour i Biome Adventure parkour. Okej, tako da... Ovo je sve samo speedrunanje, možda ima neko vrijeme za ovaj parkur. Dobro, nisam pa na checkpoint, to je bilo toliko užasno, ali ne veze. Feel out of the world! Ajde. Sad treba speed run ili ran ili ne znam, nije više šta. Ok, sada jump po jump, jump po jump. Pao sam dole i sad ću da umrem, znam da... Ovo može brže da ide, zašto je ovo toliko sporo idem ovo. Zato što sam majmun, ali ne veze, tako da... Ajde. Brže, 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 brže. Ili možda polako bolje. Brže, a ne mogu bolje polako, ne znam više. Brže, plave, opet neka plava ili ljubiča, sam ne znam, nijem više, tako da ili roza, tako da nisam, ali to nisam, ne brinite, vidim lijepo boje, tako da, flying block jump, iz prve sam uspio, tako da samo treba ovdje da si ide, ovo nema lakše stvari, a ovo je jump na drvetu, ne znam, nijem više šta, ili šte, ili, bože, pravde, razbi, kajzo, pa da, ono se dešavaju loše stvari, čim pomenem Boga, šalim se malo, tako da, Bog je kralj, bože, verujem ti. Bože, ti postojiš, tako da nemoj samo da mi učiniš klip loši, tako da bože, pao da ja dole. Naravno da nima dobrih stvari, ali ne veze, tako da hajde mi da krevnemo dalje. O da ja dole. Tako da sutra pitanje i odgovori, tako da završili smo s pitanjima, tako sutra izbacujem klip u 9 uveče, nadam se ako stignem, ako ne stignem onda će biti negde ili ran ili kasnima da 99% će biti 9 uveče, tako da tada očekujte da će izaći taj klip. Okej, tako da, ajde mi sad idemo dalje. S parkurom ovim. Wait, wait, wait. Ovo treba malo sporiti, ne mogu baš da jurim, majde bre! Al šta sad događa se? Tako da šta sad događa se, da čovjek svakakve stvari ne mogu. Tako da, ajde da idemo dalje lagano. Kako, mogu evo malo ubrzati, ne mogu baš ovdje 5 sati da sedim. Čekajmo koliko je sad, 10:40 nešto, tako da, 10, tako da sad ćemo završiti polako klip, ovdje je dole, tako da, brže to malo, mrzim što ovako sporo ide, ali ne veze, mislim ima veze, to je jako veliki problem, mora to malo brže da ide, mora to malo brže da ide, ne može ovdje da me sprečava, ili sprečava, daj barem dotle da dođem, dobro, a ima 55, ima mnogo tih jumpova, tako da, ovo će biti zanimljivo, tako da polako sad, treba ovdje po strani, ma daj, uspi bre, ma daj, uspi bre. Jump, stani, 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 dobro. I radi ovo uopšte, dobro, tako da, ajde, ok, stali smo na spawn point, tako da, aaaa! Izvinjam se li šta se radi, ne mogu verujem da sam tako failovao. Ostavite like i subscribe! Zbog pitanja i odgovora klipa, a to što izlazi sutra. Ma daj bre, ali ne veze, tako da... Fill out of the world, znamo svi već da to tako piše. Okej, okej, ovo ćemo osporići, pa ćemo vidjeti tamo, okej, tamo negde kraj, kraja mislim, tako da to, aj tako vidjet ćemo tamo što piše kad dođemo, tako da, hajde sad mi da idemo kako ćemo ovdje uradimo.
Polako, polako, samo. Pa daj! Ma daj. Izvinjam se, ali šta ste radi, bolo bi ja neko se nerviram, ne mogu baš da učini klip. Ne. Tako da, hajde sada da vidimo. Aaaa! Ne može to se dešati, to je toliko neprikladno i ne može, tako da... Što mrzim tako kad iza padnem, ti bokom dođe da razmijem ovaj iPad pro 2020. godište! Sorry, 2021. Tako da, ok, ima još jedan ili još dva, mislim još dva, tako da još dva, tako da još plavi i rozi, i to je to! I onda možemo da idemo napokon na nešto bolje, mislim, lakše! Stop. Još jedan. Dobro. Spawn. Ili spawn point. Ili spam point, kako već ko voli da kaže. Ma daj bri, naravno. To će se desiti užasne stvari kada smo pri kraju ovog parkura. Tako da... Odo ja negdje, tri lepe odo ja negdje. Tako da... Daj. Okej. Mislim, nije okej, ovo ne može da se događa. Tako da, malo, ma daj! Dobro ljudi, kako ste mi vi, pre svega, ja sam u srednjoj školi, već sam to pomenuo, ja sam Isidora Sekulić. Znam, rekao sam javnu lokaciju, ali ne već da svi znaju za tu školu, tako da, hajde da krenemo. Ma da, otišao sam u tri lepe, tako da, hajde da krenemo, ja sam u srednjoj školi, već idem nekoliko dana i onako nije loše, mada mi je bolje bilo u osnovi, bilo mi je bolje u osnovi, milijardu puta mi je bilo bolje u osnovnoj, ali šta se radi, dođe vreme za srednju, tako da, srednji nije loše, ali volio bi da se vratim u osnovnu, ma daj! Volio bi. Nerve me kad tako i zapadnem još na zadnjim, buka mi je toliko iritantno da razbijem nešto. Tako da, ajde da vidimo sad. Toliko mi je iritantno to kad padnem tako iza. Tako da... Okej, dobro, hvala Bogu, pređemo jednom. Ok, idem opet domu neku kašiku ili ne znam nešto više, to sam ja nazvao tako. Ovo nije mi, nije ovo pogađanje, ovdje ne može se ide. Može jedino tamo. Ok. Idemo sad ovdje. Okej, ovo je neka kao građevina, ovo je kao neki, ne znam ko ovdje živi niko, ovdje ja u tri lepe, tako dalje, da mi pokušamo, da uradimo nešto. Jump! Ovo je klip, možda ne znam kog će trebao, ovo je neka plava merdevina, sviđa mi se lik koji pravi ovu mapu, veliki pozdrav za lika koji je napravio ovu mapu. Dobro, isprve. Ovo je slime long jump, dobro je. Hvala Bogu, pa uspeli jednom, tako da, ajde da mi idemo sad dalje. Ovo je sad može speed, svaki, ne znam, da li... Okej, stajemo ovde. Ovo je preko rešetaka. Ajde sad priđemo na desu. No, da je u tri lepe, dobro je, nemoj samo na spawn point. Dobro je, nemoj samo na spawn... Sad tamo treba si, nemoj samo na spawn point, toliko onda bude loše. Speedrun! Okej, speedrunali smo uspešno, zato što smo pali dole, tako da... Sad preskačemo ovo, zato što... Ne smijemo stane u novu polu, polje, novo polje, tako da, ostavite like, subscribe, okej. Idemo kroz ova vrata, mislim da će biti lakše ovde, tako da, ne treba ovde da se ide, ja sam nešto pobrko stvari, ovde treba se ide. Okej, evo nas, ne, crveno polje, dobro, nisam pao na polje, što ovde treba? Samo confusing, ovde je u tri lepe. Nemoj samo na checkpoint. Ne na checkpoint! Što je pointa ovdje, možda se speedrun ono što sam ja... Ne na checkpoint! Dobre. Nemoj samo na checkpoint da mi padneš. Ne na checkpoint! Pa što je pointa ovdje? Confusing. Ne razumijem. Tako da, ajde da vidimo, mislim da što ovdje treba. A da, mi smo začićeni da... Ma daj, nemoj padaš dole! Mi smo začićeni od ovih blokova, mislim da je to pointa. Od ovih crvenih lavica. Ili lava, ili ne znam ja više šta. Tako da, gde ću ja sad, nemoj samo na taj, na spawn point, ili tako na checkpoint, kako ga već ko zove. Tako da, hajde da vidimo. Ma, neeee! Izvinjam što se derem, ali šta se radi? Stani. Ma ne dole! To me toliko nervira, ali šta se radi, to se nekad mora desiti. Ne možemo baš sve perfektno u životu da dobijemo. Tako da, ajde sad da vidimo. Malo da je u tri lepe, tako da mora ovo malo brža sigra, ne mogu da baš stojim 10 godin, 10 sati da stojim. Tako da, o, da je u tri lepe, tako da koliko se ovo više dešava. Ovo me jako nervira.
prodat ću se najjače ako ne pređem ovo u roku od barem 5 minuta. Tako da, ajde za 5 minuta da završimo ovo. Mislim da pređemo. Dobre? Dobre! This is Magma Block. What will you do? What you will you do? Ok, treba da se preskoči. Ne treba. Ok, ja sam radio tu foru. To stage 500, ili kao to stage 500. Evo nas! Vidite kako izgleda kraj mape, ovo je jako prelep, ovo će biti thumbnail video, čekaj, stavimo ovo kao thumbnail video, tako da, mirujemo, ovo će biti thumbnail video, tako da, okej, vidite da ovdje kraj ovog mega easy parkour na mega laganog, tako dalje, da idemo, idemo, stavimo ovdje na stage 500, vidite kako imaju ovdje lepe boje, vidite kako ovdje izgleda, ako nekada smo mi u nekoj dugi, ili duzi, ili kaže se dugi, ceo parkour smo prešli, kao što vidite, sve smo ovo odigrali, kao što vidite, od ovdje smo, tamo smo negdje počeli, ceo parkour smo prešli u 6 epizoda, tako da ovo je 6 zadnji epizoda, tako da, ajde da mi sad idemo ovdje polako, tako da, da četam po ovom crvenom tepihu. Tako da, to je to, završamo s ovim parkourom i s ovim videom. Ovaj video je bio oko 20 minuta, nije bio baš nešto pretjerano dug, ali opet dovoljno dug da završimo ovaj parkour. Mislim, bio oko 20-25 minuta, vidjet ćemo već. Tako da, to je to, ovo je kraj ovog parkoura, tako da nadam se da ste uživali dok sam ga snimao. Ja, meni je bilo odličan parkour, ja ću ga vjerojatno igrati bez snimanja sad. Ok, ovdje imamo idući spawn pointovi, ok. Something noise, you been the parkour. Ček, sad ne razumijem engleski baš, ali čekajmo što desi kad ponovo stanem. Son grate, son great, thanks for playing. Vidite, ovo za jedno to znači hvala što ste igrali, thanks for playing. Te hvala i tebi što si napravio ovu mapu, baš mi se svidio, hvala, thanks for playing, jako dobra mapa. Ili može ovo da bude thumbnail, vidjet ćemo, ajde da vidimo da ovo može da bude thumbnail, vidjet ćemo. Thanks for playing, jako je bila dobra mapa, svidjela mi se i naravno ću opet igrati bez snimenja. Da imamo što ovdje piše, rebirth. To je vratno da krenete iz početka, tako da ajde mislim da nema nešto na kraju ove mape, tako da rebirth, tako da opet ovdje ima thanks for playing, znam da li baš je bilo zanimljivo dok smo igrali u mapu parkour to Heaven ili parkour za noć veštica, Heaven kako se već zove, Halloween, znam, malo sam zaboravio, Heaven parkour. Ajde idemo, ima neki dodatni parkour, ja mislim ako se dobro sećam. Imaš ovdje piše spin, spam, proud of your, ne znam baš engleski, tako da baš mi ne zanimaš ovdje piše, tako da, ajde testiramo ovaj parkour samo čisto da vidimo, nećemo baš ono ozbiljno da ga igramo, ovo je sada kao kraj ovog parkoura, znam, završili smo ovu mapu, vidjeli ste da bi išlo thanks for playing, zato što je mapa stvarno bila odlična i uživao sam dok sam igrao, i bit će još dobrih parkoura, samo da nađem neki, tako da vratno već vas čeka za par dana neki novi parkour, ali vidjet ćemo, ovaj magizi je bio jako dobar i uživao sam u njemu, tako da, ajde da vidimo. Ovo šesta i zadnji epizod ovog parkoura, znam. Bilo će biti tužno da se rastanemo od ovog parkoura, to što je bio dobar, ali izdržat ću nekako, tako da... Ajde, vidimo. Jump, okej. Sad idemo dalje. Okej. Okej. Tako da, nadam se da vam se svidio ovaj mapa, tako da uživajte u sljedećem parkouru. Pišite u komentarima za vam neki vaših parkouru i tačnije neke koje ste vi našli da znam da vam da snimimo, tako da, hajde vidimo što ovdje ima na kraju, nadam se da će klip da potraje sad još 5 sati, tako da, hajde da vidimo sad kako će ovo da bude. Dobre. Samo da ne padnem, to je bilo toliko užasno za kraj klipa da se sad igramo ovdje 10 sati, tako da, hajde da vidimo sad gdje se sad ide. Samo ne padneš dole, molim te. Ok, ovo nije baš neki izazov, ali ajde da ga završimo, zato što mislim vidio da ima neki dodatak, tako da ajde da vidimo, zato što ima kao za one baš prave parkour majstore, zato što sam ja postao, realno morate priznati, jedan od tih parkour majstora. Tako da ajde da vidimo sad gdje treba se padne. Ne treba se padne, treba tamo se ide. Dobre. Vrlo rizičan skok! Dobre bio, ja sam se osjećao nešto u sebi dok sam to odradio, tako da ima tamo siga do nedera, tako da možda to možemo ostaviti za sljedeći klip da vidimo kao neki dodatak, tako da hajde idemo, mi smo završili s ovim parkourom, a sad gledamo što ovdje ima, to što možda zanimljivo, ne samo nijedno da failujemo, možda smo utrenirali na ovom parkouru dok smo igrali. Dobre, nas smo se utrenirali, da sad, ja bar da sam se utrenirao i da znam da igram, tako da, dobre. Dobre, za malo panem, ja mislim, tako da nas je da ne mogu pasti. Dobre, mislim, mogu pasti sigurno, ali hajde samo da ne panem nijedno, ja se osjeća, ima tamo nekih krugova, ako su lepo odrađeni, snimamo dosta dugo, možda uvijek zapravo bude dug, ali vidjet ćemo, ako nas neće zaći osmog da se ne poklopi, sa klipom pitanja i odgovori, tako da, tamo, kraj, dobre.
Ok, treba na Velijane da se ide. Odigrali smo kao neki bonus ovog parkura, postavite pitanja sutra u 9 uveče, pitanje, odgovor i klip. Tako dalje da vidimo. Ok. Dobre, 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 ne smo pati. Dobre, dobre, dobre. Brže. Dobre, hvala Bogu, pa smo uspeli jedan završimo, mislim, ajde imamo dok će mi da budemo. Bademo. Kao badem, znate onaj badem koji ljudi jedu. Ode u tri lepe, ali dobro nismo pali skroz dole, tako da ovo može se prihvati. Ej, smo možda pali u tri lepe, tako da... Ajde vidimo kako ćemo ovo da uradimo. Ovaj klip će biti možda malo duži, zato što smo... Gledamo ovaj kao neki dodatak za one baš parkour majstore. Tako da ajde vidimo kako ćemo ovo da... Ne znam, ovaj parkour za Heaven ili... Heaven! Ne! A dobro, ne veze, nebitno je to, tako da bitno smo izvršili parkour, ne znam šta se radi sad. Bio je jedan pokušaj, tako da to je to što tiče ovog parkoura, možda snimkao neki dodatak, da vidimo što ima tamo gore, nisam baš uspio, tako da to je to. Pogaćemo u sljedećem klipu, tako da to je bilo, možda da primeš jedan kao bonus video, tako da još jedan plus video, 7. epizoda, to je čisto da vidimo što tamo ima. Možda bude još jedna plus 7. epizoda, tako da to je to. Lajkujte ovaj klip, kako smo nekada završili smo s ovim parkourom, ali možda bude još 7. epizoda, da vidimo što tamo ima. Tako da, to je to. Lajkujte ovaj klip, subscribe se na ovaj kanal sutra u 9 uveče pitanja i odgovori, tačnije 21, ili ti ga u 9 uveče idu pitanja i odgovori, tamo ćemo snimati. Dobit ćete odgovor na sve pitanja koje se postavljaju, svi ćete dobiti odgovor, tako da, to je to. Lajkujte ovaj klip, subscribe se na ovaj kanal, piši u komentarima neke nove parkoure, možda bude još plus 1 epizoda, da vidimo samo što tamo ima, tako da to je to. Lajkujte ovaj klip, subscribe se na ovaj kanal, vratno će biti još 7. epizoda, još jedna, tako da to je to. To je 7. epizoda kao neka gratis ili tega bonus epizoda, čisto tako da ima što ima, to je kao plus 1 epizoda, to je to. Lajkujte ovaj klip, subscribe se na kanal, sutra u 9 uveče pitanje i odgovori, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Ovaj Mega Easy Parkour je baš bio dobar i sigurno ću igrati sad kad završim klip opet. Ćao!